Ok, desce posto. Vidi, vidi, če se ne pobuka. Kako gde? Pošli sam u školu. Zar ne znaš? Da, da, sad sam se setila. I si li ti bako išla u školu? Naravno da sam išla. A deda? I on je bio džak? Jeste, zajedno smo sedli u klupu. Onda ga smo drasli. Pa znaš tu priču? Pričala ti je mama. Znam bako. Dede i ti ste se venčali i rodila se tetka Lela, ujak bako i mama. Bako, bako, znaš li ti ko je prvi osoba u školu? Znam. Vidi ti da je Lajelica Šave pita. Sveti Sava, bile babino, a znaš li ti sva srpska deca? Znaš, kada sam ja bila mala, manja nego ti, trebalo je da recitujem na proslavi povodom dana Svetoga Save. Popili su na stolici kako da svi videli. Onda sam počela. Tižite škola i deca vas mole. Pogleda sam oko sebe i vidjela mnogo naroda. Uplašila sam se i zaplakala. Skinite me dole, skinite me dole. I bako, što si ti bila stidljiva? Čuj mene. Deca žele, deca mole. Hoćemo lepe, velike škole. Želimo znanje, znanje je moć, znanje je svetlost, neznanje noć. Iako smo deca mala, mi kličemo Sveti Savo, tebi hvala. Molimo se Bogu i Svetom Savi da nam da slobodu i ljubav. E sad stanite tu.